I tako dalje, zato što mi je ovo najgora odluka u životu koju sam donela i zato što sam potpuno pogrešno procenila ovaj projekat i zato što nisam znala da ima toliko zla i toliko mržnje i zato što ne mogu da verujem da se ljudi posle 10 dana toliko mrze jedni među drugima i da ima toliko negativne energije i zato što se ne bavim inače u životu, rekla kazala, i zato što me posle 110. puta da izbegnem neku komunikaciju ostalim ljudima neko uvuče u priču i mogu da prokomentarišem nešto, onda će ljudi to iskoristiti na ovaj u nekom potpuno drugačijem kontekstu mogu da izvuku iz toga. Pre svega ja, iako nekom nemam neko mišljenje pozitivno, ja to ne moram da delim pred milionskim auditorijumom i tako dalje. Znači, potresla sam se, nije mi uopšte to trebalo u životu i eto, to je to. Nevena. Sve zajedno, da. A ko te je uvukao u tu priču? O kojoj priču, pre svega prvo? Pa Aneta, sinoć, zato što, Aneta. Hoćeš da ispričaš velikom bratu šta se desilo? Ne mogu sad tačno se setim šta se desilo. Nju je neko povredio, bacio je Minđuša u WC šolju, neke koje su joj drage. Jednu je našla pored šolje, a drugu nije našla. Neko je iz stvari uzeo to, onda neke žene, ona kaže neke žene su zmije, onda on ima potrebu da priča o tome, povređene su emocije, ja tamo na neki način pokušam malo o sebe da smirim i da oraspoložim autosugestivno, onda tako neko dođe, jedan, drugi, treći, 99. i onda na kraju ne možeš da budeš pozitivan i 5 minuta, jer ljudi non stop pričaju o ostalim ljudima i onome šta je njih povredilo, kao da nas ostale, na primjer, ne povređuju ili da nam ne smetaju ostale stvari, i eto, akumuliraju se sve frustracije u toku dana. To je bilo na početku večera i posle toga smo se raspoložili, pošto smo se smijali tamo, pravili smo šalu sa Majom i sa Slavkom, ali posle toga desile se druge ružne stvari. Nevena, šta se to desilo između Cindy, Soraje i tebe? Pa ja sam bila ovde u dnevnoj sobi i pričala sam o tome kako sam čula već nekoliko puta, prokomentarisala sam kako sam čula već nekoliko puta kako neki ljudi kažu kako jedva čekaju da izađu kao odavde, da se vidi šta, da se vidi nešto koje njima, da vide kao istinu koje njima prijatelj ili neprijatelj ili tako nešto. Ja sam rekla kako je to van svake pameti i da mi je to najsmešnije, zato što mi se poznajemo 10 dana, možda malo jače, i iskreno ja ne verujem da ću misliti o jednoj osobi, niti da mi jedna osoba ovde bitna više od, mislim, kažem, ne znamo kako će se dalje odvijati stvari, neki ljudi su mi dragi zaista i prirasli su mi za srce, ali sam svesna da smo u specifičnim okolnostima i prosto to nije niko iz mog realnog života. I što imam ja protiv bilo koga, kako on ima istinu da vidi ili da ne vidi, mislim, to mi je bez veze. Ljudi neki imaju neki trip da postoje neke teorije zavere za njih ili tako nešto. I rekla sam da... Pa ne znam koji ljudi, ne znam sad koji ljudi, a čula sam to više puta, a pre svega je... Načula sam to nekoliko puta da je neko rekao i rekla sam da pritom poslednja stvar u svesti i na pameti ostalih ljudi, ili na primjer ja govorim u svoje ime, ne mogu da kažem u svih ostalih, znači van svih domena, mi sada ja razmišljam o nekome, jedva čekam samo da preživim sve to i da se vratim u normalu i nadam se da ću biti normalna posle ovog šova, koliko je to moguće, i da se izlečim od svih neprijatnosti koje sam doživala i svega toga što mi smeta, što me boli. A Cindy je prenala Soraji kako sam ja rekla za nju da ona ne postoji na mapi. Kako je zato uopšte veze ima sa Sorajom i sa mapom bilo kakvom ili tako?
Eto. A stalno inicira kontakt sa mnom. Znači, ja od kad sam imala incident sa njom, ja nisam nikad, ona je prva, mislim, to već sve znaju. To sam već ispričala, ne mogu sad ponavljati 500 puta. Uvijek kad nešto priča, gleda u mene, stalno mi se obraća, a ja maksimalno pokušavam to da izbjegavam, zato što ne mogu ja to tako. Ako smo prijatelji, prijatelji smo, ako nismo prijatelji, nismo prijatelji. Mislim, možemo da se obratimo ponekad jedno drugoj, ali ne možemo da se pravimo da smo najbolje drugarice. Ako ćeš ti posle 5 minuta da odeš i da nešto ispričaš, ili ako ja tebe negotivim, a u specifičnosti smo i situaciju u kojoj moramo da se srećemo i budemo upućeni jedne na druge. A meni to nije normalno, pre svega. I onda Milić je preneo neke stvari kako i štaba izgledalo ono kad se desio na incident među nama i tako. I nije samo fair, generalno nije fair. I žao mi što sam se uopšte upustila u sve to. Nevena, da li ti želiš da kažeš nešto o Velikom bratu? Ne želim da kažem ništa uopšte o Velikom bratu, samo da sam ljuta na sve jako i da ne želim uopšte ni sa kim da budem više u kontaktu. Kad budem izašla odavde, da su me svi razočarali. I to je to. Ja nisam osoba uopšte koja želi bilo sa kim da se svađa, niti rešavam probleme tako što ću nekoga ja vređati, jer to meni ne olakšava, ali razočaralo me dosta ljudi. I uopšte što su me stavili u takvu situaciju, što su to tako preneli. I to je to. Znači, ja sam sad tu u zatvoru, ja to moram sad da pretrpim i da preživim i to je to. Kako znam i umem.